Hajde sad sve sama ponovi. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman, rahim, maliki yawmiddin, kako nam dalje ide? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-sirata al-mustaqim, sirata al-ladzina an'amta alayhim, ghayri al-maghdubi alayhim, waladdallin, amin. Jo, ja neću ići u Egipat. A što? Zato što ne znam ovo. A mi ćemo ti pomoći da naučiš brzo. A moraš? Hoćemo li sve zajedno? Hoćemo. Hajde, idemo. Hajde, sad sve iz početka, fino. Alhamdulillah, irabil alamin, irahman, rahim, alikum, dinija, kenakin, abu, jakin, istin, izra, istatam, tekin, tata, vir, enam, tari, lehim, gajeral, maktu, lehim, daladali, ani. Šta je moja vedovci, drago? Što mi to uhukćeš? Oda te nešto voli? Ne voli, beđe. Gledam pa mislim da su Bog do naš. Vidi što se lijepo igra. Ako Bog da, begovi se, da će i nama, dragi Allah, da im imamo djecu svoju. Gluha kuća beže. Hoće, ako Bog da, ako Bog da, usnio sam sam sinoć i bit će, ako Bog da, samo polako, dragi Allah će nama podariti djecu. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Amin. Begovice, jel prokvalo više, došli mi ja vabi, hajde tu kahu više vamo. Evo, beže, evo, samo da zaspim.
Gdje tu je? Ajde, pohiti. Plaho, plaho. Mašala, mašala, mašala. Salam aleikum. Salam aleikum. Buru, buru, moja hvala. Pa, beže. Haberi stižu po selu, priča se da ćeš ti inšala i teala uskoro na hajirli put nahađ, pa je li to baš prava istina ili svijet priča onako hajde. Ja. Neka dragi Allah podari zdravlje. Nama i svima, ja sam nanijetio da idem na hađ, a ako Boga, čućete vi prvi kad budem ja odlučio da idem. Ja, ja, eha, mašala. E pa da ti onda mu bareć lešem, Allah mu bareći da ti bude sretno i hajirli i da nam se živ i zdrav vratiš i da s nama još kahvi popiješ. Ako Boga. Ako Boga. Ako Boga. Beže, ajmo, ena ezan se čuje da je kinti. Vićemo, vićemo, ako Bog da, hoćemo, hoćemo. Beže, nešto mi tvoja negovica, nešto kaharli, nešto kaširli, ne znam. I meni u zadnje vrijeme nešto, ali iz mešini, Allah dragi, na nešto pogledu, pa nahajda dobro, što god da bude. Biće nahajda, ako Bog da. Hoće, ako Bog da. Razmećelo sad će se ona kada ti budeš otišao i lijepo fino se vratio, ona se sada... Ako Bog da, da se ja dođem, da vi živ, bit će svega. Bit će veselje. Pa moja djeca, da tu i džami, ha? Jes. A što to Rabija plaće? Što plaćeš Rabija? Pođete išu bo, a što bo ona? Nisam smila pručila sure. Nisam smila pručila sure, a ko je? Nisam ja znala. I zato te hođa išu bo, jel? Dobro, ode, Alija, malo kod hođe popričat, a ne moći ti skida, ne moći plakat, naučit ćeš ti ako bude, jel da je obećavaš? Hajde, hajde vi kuća, polako, hajde, hajde mani. Beže! Beže! Hajde, kava gotova! Idem, idem, Begovice! Pripremi je ti, sad ću ja, samo da sa Janom završim oko ovih jabuka. Gotovo je, hajde ti odmah! Idem, idem! Merhaba narde. O merhaba. Merhaba. Kako ide? Ide, ide. Mašala, mašala, polako, ajde moramo to odraditi. Ide, ide. Ide, beže, ide ako Boga. Sulejmene. Ja. Požurite to malo, igraće kiša. Ide, ide. Ajde, ajde polako. Behija! Eno, Begovica me zove. Ješ. Ona draga, Behija. A ti izašla, vas kao su ostala. A nama stala Begovica, popričala s njim. Ama neka. Znaš šta je.
Ja sam tebe htjela malo na bolje vijesti. Što će ti ona Dugelinđa ako Boga milog znadeš? Pa samo smo malo popričali, nismo. Neka mi. Smiješ ti pričat sa svakim. Ali gledaj, šta ćeš pričati, kako ćeš pričati i u koga ćeš mi se zagledati. A trebala si mi otići svega zvom, kad je otišao na njivu još da nima. Sad ću odmah, sad ću ja tu rad, sve ću rad. Nekad ćeš mi moj Paho vidjeti toliko, onaj... Nemoj se si kidati, ne ruži na sebe. Mislim, on mlada i vijeta, ja sebe konstantno, na Paho mjesto. Ama, na njemu baš nič pobega. Evo ga ide, haj ti. U rijed begonje. Aman, jara bi beže pa otkake ne. U čemu je problem, begovice moja? Ma nije problem ni u čemu, ali otišao pa i haj, haj nikadu. A vidiš koliko nam je mašala imanje, moram se obići da vidim to, treba da vidim da li se radi, je u redu sve. Ma ti ujutro na sabahu zapovidi i će ne izlazi. Znaš onu staru, s ovim očima kad ne vidim, ne vrim nikome osim tebi. Ajmo, polako. Vola Sulejmene, meni opet nam pa. Šta ti znam? Pandura da mi je odnekle nač. To ti opet zakač? Ha? Mešini da jesam. Jadna ne bila dži. Misliš ti imalo glavom? Znaš ti koju čeljad ima? Nisam ja Sulejmene kriva, sve ti meni govoriš. Šta? Jada kriv? Boga mi ćeš gladovat Sulejmene. Boga mi ćeo mi svi gladovat kako ti počerala. Nisam ja kriva. Ne ide, ne ide. Nisam ja kriva, Sulejmene. Jok, ja sam... Znači, ja ko će im rant, odakle? Kuda? Ja ću rant, a ti ćeš... Čuvala sam se koliko sam mogla. Čuvala sam se. Čuvala. Šta ću ja sam? Ja se čuvala, Bog do. Begovica, vladi, reci mi jer ono pred mojima baba, kad smo kavu pili, kad smo ono u džaviju, sad da idemo. Ja? Ti mene nešto ušutka, nešto, ne znam. Presjeće me, šta vi? Na tebe, Beže, pa sve ti govorim. Žao mi da ideš. Hajmo bedela da pošaljemo, a ti opet izjavi. Nemoj tako, draga Begovice. Cijelo selo stalo iza mene. Moram da odim. Žao mi, Beže, da ideš. Pa i ti ćeš hađinca biti. Ja kad dođem sađe, ako Bog da. Ej, moja zivka. Vidi, Bega i Begovice. Njima ne zakmeći još. A ti potjerala. Ko? Ne znam ti šta. Šta li? Allah, dragi, vidi. Jel da na našu najmaštinu? Hoće, a od njih sve ima. Šta ima? Ne ima ništa. Ni bacuno da zaplaće u kući. Jedva, znaš koliko mi je žao Sulejmene. Daje Bog do Begovca što sam ja za njima. Što? Daje Bog do Begovca za njima što sam ja, da joj zakmeći. Vola Sulejmene, možda nam bude i muško. Možda Allah dragi dadne da bude im uvijek si želio muško. A Bordo, puste sreće, a kamo bacila se na mater. Isto ko imati sama ženska djev. Gdje će mene ta sreća zapad bora? Ali ako bude muško, alhamdulillah, šta ćeš? Kako ja vidim tvoju čehru i tvoje lice, kao da nešto nije u redu, ali nećeš da mi kažeš. Jel te ko napao? Jel ti fali šta? Nije bez. Jel imaš svega, Begovice? Imam, hvala dragom Allahu i uz tvoju pomoć i Božiju. Što me stid da ti kažem. I milo mi, a opet me stid. Nema čega da se stidiš. Evo nekoliko vremena se ne viđam. Ali... Pa sve mislim da ću jednog dana da te obratim. Što kod tebe da zaišće? Allahu. Opet me strah. Pogledat će nas, dragi Allah. Hoće ako Bog da. Nema čega da te bude strah. To je najveće veselje u životu što nam može, dragi Allah, podati. A više me je stid veće, ne? Pa mi šita, rađim Allahu, dragi, pomozi. أشهد أن لا إله إلا الله. Čujete li vi šćeri Saba? Halo, šćeri?
Hajde sine, ustavite, hajde valja klanjati, hajde rani sada, hajde. Eto, hajde, odmah, idemo, mati. Hajde. Selam, Niko. Kako si? Kako si ti? Kako podnosiš? Pošla sam vama baš. Jel ti bego tako? Jesam, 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 pije kahu. E, Bogam sam nam baljki, ja Bože. Aj, maša, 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 reci mi gdje ti gremena. Svemer je ošao nešto na njih, je radio, kada mi je ušao. Jel? Radio je. Evo da ja do njega malo da vidim kako on je, a ja ne tako radi. Radi, jedna, ostali su. Ajde, polako. Laj, mane, polako, nemoj ljudi. Polako. Ajde, laj. Ima u bujruma. Ima, ima, hajde, bujrum, bujrum. Djela Maša, salam aleikum, kako ste, Begovice, jeste dobro? Čula sam bareć u tebe, ako Bog da. Jes. Beg ide na hač, jel? Maša, jes. Šta će to? Šećerlija je, šećerlija. Bujrum, sjeku jedna ti dođe, draga Begovice. Eto mu barek je valja na slatku doć. Kamo puste i sreći, draga Begovice, ja kažem meni pa svako. Da, ona, da. Ovo mi je bareć već. Tebe, dala, obradovošte, tebe. Moja Begovice, ja šta ću? Ja sam i bareć, što mi ti ljubiš? Biće go na Begovice, to ima još. Nikad se ne zna, Allah dragi, eto i ja sam ti zanadla. Malo su mi, eto imam djeci, malo su mi one cure poveće. Nemoj da mi Beg čuje za ovo. Ne sam kao nadoj već. Neće, valjda neće, neće, od mene neće, glava ga za Bog, neće sigurno. Sulejmine! Aja! Ajde, gdje si više, požuri, brate, ajde! Eto, eto! Da ga vam, šta je beže? Imamo posla, hajmo nađa, ja, hajmo! Nešto me proti. Mani se tog čeipa, Sulejmine, hajmo! Moj Sulejmine, šta te to ščepa, moj Sulejmine? Ma ne znam, nešto nisam dobro. To ti je velo me. Ne bi te ja zvao moj Sulejmine, nego sva javno da vidimo iz ga ti vidio gdje. Bio je dole na imanju, ko vi jabuka treba da se vidi s to završi. E onda hajmo polako da onda ga nađemo pa da vidimo šta nam je raditi. Hajde, hajde. Hajde, hajde polako hajde, moj sam, Sulejmine. Sam. O, beže. Merhaba moje, lijep Rajane. Bujrum, snijemo. Bujrum, otvori malo. Ja. Moja tebe pozva na kahu. Sad ćemo reći Begovice da napravi, a ja sam ti riješio moje ajane da idem na hađ ako Bog da bude zdravlja. Maša, nije valjda? Jest ako Bog da. Valjda bude sretan. Pa hoću da ti muhabetim, ovako ti si meni najvredniji i u tebi imao najveće povjerenje. Jesam, hvala Bogu. Sve ovo što ima ovdje moje, to je tvoje. Od muške, ženske i ostale čeljadi da ih pripaziš, na naše radnike da ih dobro pripaziš. Uskoro će i zima, znači zimu se da pripremiš, vidiš šta se radi u polju, da se obere u ove voćke. A što god bude trebalo se tiče da platiš radnike, nemoj da bi kod slučajno se pojadio na nas. Ima dukat u Begovci. Ima, ako Bog da ona zna gdje je to, i nju da mi pripadiš.
Aj, Zivko, Allah ti pohit. Ikrat, samo što nije krenuo. Šta se gnjavi? Nemoj, nemere. Kako nemere? Teško. Aman, jarab. Ah, ko je tebi, Sulejmane. Ajde, hiti, samo što... Idem koliko mogu. Ajde, ne mogu te očekati. Čekaj, šta ćeš? Evo, hađi beže. Drago me Allahu, šućur, i zahvaljujemo kad smo dočekali ovaj trenutak da i mi iz svoga kraja pošaljemo nekoga na hajirli put, na hađ. Pa da ti bude sretno i hajirli i zamolio bi te za nas svihu da tamo na Arefatu kad budeš, ako Bog da bićeš, da se zamoliš dragome Allahu da i nama grijehe oprosti i da i nama omogući da i mi ako Bog da iša lajtala jednog dana. Amin ilahi jarab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل ادعوا الله ادعوا له الرحمن ايا ما تدعوا فله الاسماء الحسنى لا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وَتَغْلِبَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي لَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا وَلَمْ يَكُنْ لَهُ شَرِيكٌ فِي الْمُلْكِ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ وَلِيٌّ مِنَ الذُّلِّ وَكَبِّرْهُ تَكْبِيرًا Hajde na vam, pa vete, momke. Evo nama, ajmo ljudi. Ajmo dok je vrta. Merhaba. Kako zdravo? Alhamdulillah, što ću dobro. Ovako, ja sam neki nam pričao zbegu. Dobro. On je ovako rekao. Znači, ove što su opale, ovako. Ovo će se brat krava. A ove trgovance, znači, puse. Nemaj bi. Znači, ti vidi s jednim ovak jedan omarek bere, ovi su opale, na krava, obavezno molim te sebe da dužim kao ozbiljno i starijih dana, znači da ti to opet nadmeraš. Tek, moj. Pa ćemo vidjet kasnije, možda otići gore i na zaobrđe kruš, potrgati kad znači ovi javke da. Tek. Hajde, ljudi, tako. Hajmo, ljudi, hajmo. Vidi ovdje što strogla jabuke, vidi soka. Jes, Boga mi, uredila se. Ali ja dragi, da li je se ovo utrklo? A ne znam, ja sam ovala Begovica, gdje je tu da dovoje, ja bi opet imao vidio. Evo, sad ćemo vidjeti, valjda će biti brzo. Jel gotov, jel se upeklo? O, Begovice, pa evo, Esma Hanuma veli da jes, ja sam i to kontuo da jes, ali to nismo nisa sve odestrelo. Ja mislim da je gotov Begovice. Kad si nacrtala? Pa evo, malo prije. Evo Begovice, vidi. Za sedje ti drži. Moram. Da bolje vidiš. Dobar mašala, evo puta.
dobro što je izro. Gdje su, hvala Bogu, dobro? Ova vodla je rubna. Sulemene. A, Ziku. Ako moreš nastaviti sam, trgaj, ja šte? Nisam nešto dobro. Mislila sam, dok ću otići, trebam i kralu pomust, ako mogu. Nisam nešto dobro. Aj čuvaj se, haj polako. Hajde, eto, nađi nekog nekog. Zovi djecu. Pomogu. Hoć. Poslat ću ja djecu, ali aj nane, to da ja su. Tani! Gdje si pošao? Šta se šunja? Šta je? Oš kružaka, ha? Te prepuku. Nemoj mi se prepadat, nego da guli. Hajde, vozi. Daj nam krušaka. Eto, pa berite dol to što ima. A neće odos, hoće odosku. Nema ništa odzgor. Haj mali. Nema odzgor ništa. Kupi dol ako se sviđa, ako ne sviđa. E sad ga mala vid. Ma šta? Ajane! Ajane! Nešto ti odneso še materne, Ajane! Ajane, dolazi! Ma djeca, trči dole, trčaj! Šetano djece je moj Suljo, ha? Ah, jes, vallahi, billahi, šta nobi, čije on nobi, Boga? Ovdje Osmanu. Ovdje Osmanu? Ma ja, golio sam ga dolje u Zagori. Mon šetano, ja, radite. Još je malka čurča, ja ne znam čija je ona opet sa njim. Jes, vižla neko vas i vidio. Ajde ti siđi, čuvaj si nekad. O, Šarinka, koja ćemo prije, ja ili ti? Šeri! O, Šeri! Jel'a se ne mašta? Jes, hajmo gore. Šta je Bona mač? Ništa, Sila. Idi, sine, odmah trči po es. Dobro, mač. I črto. Ništa, malo me stomak zabolio. Esma, poslala mi mat za boli je stomak. Hajmo, odmah. Ima li vrele vodi? Ima. Hajde, odmah putim. Zilko, skida. Zilko, brže. Oj, majko! Hajde. Požuri, babo, dobili smo brata. U što će da vladu dajmo i mene pogledao sam pana. Šučur, Bogu imena Allah, mašallah. Pa kako bi, moja Zika? Eto šta ja znam, zaboli me, nisam uspjela kravni da pomuzem. Pa vidim ja sve nešto. Esmu posla djecu, u kuću me uvedoši. Ja samo znam da sam jedva se porodi Esma, negdje ode, porodi me. One svijestila sam se, boljevali me. Kad nigdje je smije. Gdje ona ode? Ne znam gdje hoće. A ja ne moj, meni buštuluk. Masala, kakav sam? Mubareć.
sin mi se naš. Ja mi ako Bog, hajde mašala, hvala Allah, da bude Marek. Hvala, hvala, Marek. Da znaš šta bi te zamolio. Ja, vidi. Begovicom, ako može koji dukat. Počet će mi narod dolaziti. Hvala, pa hvala, znaš ja. Kako? Ja znam, sve da ga mojde skirati. Hajde, hajde, Allah, ti vidi to. Ija! Hvala, Ija! Ima, kako si? Ma nema ništa. Ti umora? Ma ja sam. Ja sam, Boga, ne ovako, nešto ovo smješano, dok nije Beg sada lišla u ruče. Daj mi reći, gdje ti Begovci? Ma ne, leži. Leži? Leži mi, šta je ovo pogleda? Pa ti ne znaš, a? Nešto bilo, jel? Pa jes. Šta će biti, draga Begija? Pa, Begovca se sinoć porodila, rodila cuc. A, porodila? Rodila cuc. Allahu, dragi. Pa ja bila kod tetke u Podvinju i došla jutro... Šta mi pričaš, ne jedno se ja najveći, pa gdje će se prvi Bogu bucirati? Treba bi ja malo onda ukuću kod nja. Nemo, nemo, nemo. Ovo trebala mi, ali moraš mi ti kako pomoći. Nemo, mogu, mogu. Slušaj, Beg mi je rekao, prije što finu nahađu. Znači, da se nju obratim, trebalo bi šta radnicima dukata, ako nije kakav zahmet njoj, pa eto, moraš ti zamolio kako ti. Ja bi koji izbuda, što bi ja svojim ljudima trebao se podijeliti. Pa vidiš. Hajde, hajde tako te Allah požuri, sam požuri. Hoću. A ja ću uvijek biti. Hoću. Ajan. Gdje? Tu Ajan. Gdje će? Evo, pila je ovdje. Bila sam kod Beka. Boga mi se hitra, ej. Ali se mi se i suljao veselo. Dalaj, pa jedan dukat više. Hvala joj, Boga mi. Dalaj mi govoriš. Ime, imene i moji radnika, stvarno mi pa eto, podijeli, nek se pročuje po selu. Boga. Boga nikad ne zna. Boga mi se sulio bez selu. Ulije kad se dilka se nos prođe. Dilka se prođe. Boga mi to muško zna. Da li nisi čula za to? Nisam. Učitao selo zna, eto, kad se priča po jeći narod. Jes, Boga mi. Dobro, ja imam još malo nešto da vrši takša, pa to nije pa. Kada ću da gledam se? Ajde, još. Ajde, hvala. Hvala, hvala. Hvala, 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 hvala. Ako Bog da... Nećeš bit družen, Boga. A ti, bro, ne daj uzijane. Nemoj da mi loši haberi dolazi. Dobro, dobro. Hoće se Begi za nas kad je vidi, ha? Hoće. Hvala, hvala. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله السلام عليكم السلام على رسول Kabulo si. Hajde cura, hajde cura, hajde cura. Salam, Malek, hađa. Aleikum salam, ovdje ga. To se ti nama vratio, hađa. Šučeru Allahu, drago, vjesa Boga. Mašala, mašala, ja ovdje od Begovce tražma štunka. Požuri, pohiti. Begovice! Šta je, sine, šta se zadiho? Begovice, izdahao sam ti. Govori šta je? Beg se vraćao s hađa. Mašala. Nisam rekao sa drugi maštulu kad ti mu u jagni. Ma evo ti sve. Pa, otkren ide, Beg. Onda zgo ide. Mašala, mašala. Mašala, mašala. A ide li zekam sad? Ide. Mašala, oba dva mi se vratili. Žela, mašala. Hađi, beža. Dobro mi došli. On je te našao. Hajde, bojru, hajde. Hajde, žela, mašala, žela, mašala. Moj beže, moj beže.
jesu na tomu zafiri neki došli? Jesu, beže. A nisu za jednu noć. Ma nemoj mi reći. Zavijek. Allahu, dragi, pogledu si me. Allahu, dragi. Evo, beže, naš ješće. Hvala ti, dragi Allahu, što me utreći nakon 30 godina. Biti nam djeteta, mašallah, rodio babo, rodio babo. Nije babo znao, da raščari. Da sam znala, beže, da ćeš brzo doći, čekala bi da joj ti ime dadneš. A ja joj nadila. Tako, bogati. Pa ti ima. A, Allah, rahmetila moje nane, njezina nana, zvala se pa ti ima. Eto, baš možda si znala. Eto, tako sam nekako. I konta. Deda Beg zarije svoju Begovicu. Zvani, beže, ne boj. Gdje hajli? Amin. Majka će to svojoj ščeri, ako Bog da, pa i ja. Evo koga će majka izdat. Svoju lijepu Fatimu, ako Bog da. Pa i ja, pa i ja, pa i ja. Svoju ljepoticu, beže. Pa i ja. Dildo, što ti misliš? Šta? Beg je došao. Ja? Pa sam nijet imao... da kurban... za Hasana pripremim. Ja? A vallahi, mislio sam da ukazim kod Bega. Pa da ga je zamoliti, šta ti misli? Kako vrat, moj suvej? Pa u Karziću odradit ću ja to njim. O, ja, ja, dragi, pogledaj šta je bilo, moj Alija. Vidi kako šta je vršale. Odmah da se zove konje, žito ono i tamo sami je da zanese ovdje ovo. Gledaj, gledaj kada. Znači nja beže, ne mogu nja načerat da jedu ako neće. Dobro, pravu si, da moramo vidiš, da ne mogu ovako da se utrave malo. To bude u mojoj moći, mojim rukama, ja ću poduzet. Zajedno što budemo, valja mi otići to žito sam ne dovući, ako Bog da bit će one da zna. Da vidiš naše mežnje, ona je već. To je. Mašala, mašala, hajmo onda plaće. Biće sve ovake. Poće, dobro ako Bog da. Ajmo Miško, valja nama stizu konjzla, haj dragi. Ej, dalek ti je put, boga mi. Neću vola, mi joj nisam živanja to sve, živu sa svojim lijezima. Hajde, gijio. Djeti se hvala tamo, hajde, gijio. Babuka rodio svoje čeri. A mam, beže, ti se ovdje ne odlučiš. Nikad, nigdje više ne idem. Ima Ajan, ima Sulejmen, ima Vukadar tamo ljudi, nek rade. Ama kad ću doć na red da je ja malo pronosam i to... Hoćeš, ako Bog da, pronosat ćeš je. Ićemo i na Blašer ćemo ići. Ako Bog da. Hoćemo. Fatima. Aha. A ona druga, ona je njena druga Batema, došla sa njom. Ja finih momaka, Batema. Jesu, vala, baš su plaj. A najbijeloj koši sa nam znam. Je, sad ti znaš. Ma reće mi avda neki dan. A kako tebi?
Hasan, hvala čestan. Ano, beže otkud Fatima na bunaru, ako Boga znaš, džebe nija. Allaha mi dragog ne znam. Fatima, zlato što ćeš na vode. Draga mati, ne mere ni da hija sve pošto vesti. Pa bar da joj vodi pomoći. Ama još si htjela na bunaru, ne smijete biti na bunaru. A i ti, drago, hajde kući, hajde. A vidje li benzečino, mali? Vidje, vrate, o Sulejmina Hasan onaj, naš. I gleda je, koji je naša čerka, ti je negdje, godina. Man, jara, belka, djeca brzo rastu. Jes, vala, vala, hajmo kćeri polako, hajmo. Hajde, Fatima. Hajde, Behija će doći, jel će Behija? Mašala, beže, igi naše Fatime. Dragi, Allah nam je podario. A mašala, što je narasla, gledaj ti. Curijetak već pravi. Jel se i tebi uči? Jes, Allah. Vama, lek. Aleikum uselam. Aleikum uselam, čeri. Hajdi sjete, hajdi vamo, hajdi sjete malo sa nama. O čemu li se mu habeti ove? Nećemo. Pogledaj oči moje. Gledaj, neka ga liči. Name. I stajao. I se oči od Boga. Pogledaj, i start, i sve. Sjedi, sjedi kod nas. Pa da vidimo na aj, koga si nam nalik. Vjerujem. Evo beževi. Ista slika i slika. Allah mi pogledaj oči, Allah ti begovice, gledaj, evo isti babo, vidi, vidi, nije što je moje, ali na mene je. A koga će li bolje voliš, aj ti biti? Toga mi ovo. A šta ste na ovim zavetri ovom tom pitući? Begovice, Boga mi, kod eti nisi mlada bila, šta su mu habiti? A to je njihova priča, ti mladež, mi pričaju, hvala Bogu, kad imaju o čemu pričat. Ma nisam u kući stalno. Ma i ja kažem, beže, ali eto, drago bi mi bilo čuti. Ako će te da kaže, nek ti kaže. Ja nemam ništa protiv. Šta ješ, čeri? Ma eto, ima sjela u moljarama. Tako bi možda da ide. Je šta već iče. Hasane! Šta je, bao? Ode, Ruan. Ode. Šta je, bao? Vakat, da naučiš nešto da odradiš. Dedera u Fatifino. E, ruku gore. I polako. Zamahneš. I lagano. Eto vidi, nije ništa teško. Samo kad se hoće. Dobro. Sve se more. Polako. Tako, tako. Hvala Bogu dragom. Tako, tako. E. Thank you.
Šta to ti radi? O, Fatima, ma evo malo zagradije, begla skoro ruži svijet, pjolica nam ulazi u zaku. Slabo se nešto, moram. Pa moram, ali pošla ja malo kroz selo, ne bi vidla Hasana. Ja. Ako me maj slučajno bude vikala, ne mogu reći da se vidim. Što se tiče mene, Fatima, nemaj brige. A Boga mi, čuvaj se s materi svoje. Da se oglavne obi. Hajde sad polako i pazi, upi gleda na to. Sad će nama behija kahu, da će si biti. Moja trgovica se završi. Šta se završi? A eto, to ja si jasku ti je sa surinjem sina. A šta to ti znaš, a da ja ne znam kako se priča? Nisu ti vidla, im si samo čula da si... A ja ko vidim, a eto šta ja znam, da nisam stjela da ti rekla. Ama vidim i ja da stoji, ali eto, kuha je kota živa bila komšiluke, pa... A eto, komšiluk neka je bolje. Šta bolje? Šta radi? Jesi rodila. Jesi rodila, Ibro, gledaj. Selam aleikum. Aleikum selam. Oče, to su limine. Oče, oče. A, sram, sram. O, beže. Beže. O, izad beže, otkud ti? Selam, ali. Izad beže. Aleikum, selam. Otkud ti? Pa eto, došao malo kod Bega, trebao mi je Beg, da li je kod kuće? Jes, kod kuće. Hajde, Boga, tamo ti je što zovem za kuma. Hajde, vama. Sad ću vam kod. O, Beže! Behija nam, šta je bilo, Behija? Hajde, vama, evo, došlo nam u sate. Hitim, hitim. Salam aleikum, ide Beže. Kojim dobrom ide Beže? Pa došao sam poslom, Beže. Hajmo, buru, malo otvorit vamo. Behija, donesi dje rošilte, hajmo. Hajmo ja iti malo vamo, hajmo na. Živa bila, Behija. E sad, ako ti nije tiješko, napravim jednu kahvu, pa onda hajde nam donesi ovo. Hoću, Beže, idem odmah. Hajde, hajde. Ostani malo. E, moj, izad Beže. Kojim dobrom ti navrati, babu, kod mene. Došao sam jednim velikim poslom, Beže. Jo. Ako mogu mu šta govoriti. Imam ja sina na ženi. Mašala. A čuo sam da imaš i ti ćer za udar. Ih, daj vidiš samo, mašala, ma djevojka. Ma jedli. A i u mene je sin, mašala. Pa je to ja slušao, razumijem. Ako mogu mu šta dogovoriti. Izad Beže, što se tiče meni. Ja sam za sve. Čekao sam je 30 godina. Allah mi je dao. Neću se miješam u to. Ja sam uvijek za to. Ali ima jedan problem. Nije velik mali. Moja begovca nije kući. Očila je sa čeri na vašer. Pa ako Bog da ona kad dođe, ja s njom popričati. A onda bi mogla vrnu kod vas. Bojrum, kod mene vi došli. Ajde, ajde, Bojrum. Evo, evo kahve, ma evo kahve, brat, evo kahve. Evo kahve, jednu popijemo. Evo, Bojrum, ja sam prvo nasula, pa ako budete hvala, još... Hvala, hvala, mi ćemo sebi sipati. Ah!
polako, Begović, hajde. Ajmo. Eto, sine, hvala vam. Hajde, zatreću, mare. Lijepa si ima, kako je? Imam ti jednu radosnu kazu. I Bona, kad si ti bila na vaša, dolazio je Izetbek iz Grčivca, prosac. Tražio tvoju ruku od babice. Nije Bona ne bila, ne budi tužna, budi radosna. Babo ti ne dade tvoju ruku bez majke. Moja mala, draga mala. Jo, jes teška. Ajmo Fatima, odi se na tiče. Fatima, šta misliš da dođe moj babo da traži ruku tvoju? Dragi, još se nek mi Allah ne pomoći. Babu! Babu! O, babu! Halija! Odi vama! Šta je? Kakav kijamet? Nešto bi popričao s tobom, babu. Halija, šta je? Imam ti nešto reći, babu. Šta mi imaš reći? Ja bi se ženio. Šta bila ženio? Ženio. A jesi to ti zagledao? Jesam. Jel se sviđa? Jesam. Laha? Laha. Ajde, maša Allah. Zna li Anju? Znaš, Fatima Begova. Šta je, babo? Šti je normalan, bola? Što, babo? Pa to je Begonska čiji jada ne vidim. Jel ti misliš glavom svojom? Pa mislim, babo. Ma Boga mi ne misliš. Begovi se sami između sebe ženi. Mi fukara ne imamo s njima ništa. Možda mi Belaj napraviš da me Beg ubije. A da nas ubije sviju. Ma šta ti nju, nema šta ti voli nju. Voli mi je babu. Ma džaba da voli 16 puta, nema tu ništa. Ona je meni u srce od malih nogu. Od malih nogu. Od malih nogu. Možda me Beg razapne, raščereči. Ti normalan, bo. Ne mere to. Ne mere. Što ima bo? Stotine cura, eno po mahali, po selu, biraj šta hoće. Begova ne dolazi usta. Nema govor. Eto. Gdje ti je odmah na pameti. Ništa od toga. I hajde ti malo rasladi se. Ništa od toga. Dobro. Hajde, hajde, sikte. Kakva Begova? Manji Arabi, manji Arabi. Ma donese kahvu, meni i Fatimi. I ode. Čude li kad mi reče? Neću do ništa, Begovice. Nisam Boga neću. Nisam Boga, ni šta je bilo? Pa ti imate ljuda sa Hasanom. Sa Hasanom? Ja, znam ništa, Begovice. Nemoj, Begija, tako ti Boga, ako znaš, kaži. Kako ću Begu naučiti? Kako ću Begu kazati? Ne znam, Begovice, ništa čudo od tebe, ništa ne znam. Ako znaš, nemoj da mi kriješ. Ne znam, ništa, sve je u kući bila, nije izlazna nikako, sve je u kući sam bila. Vas dan. Vjerujem. Ako ti mogu vjerovati. Možeš, Begovice, možeš, Boga mi vjerovati. Eno Bega, Begovice, nešto. Eno ga, šuti, šuti. Selam aleikum, djevojke. Moja Begovica lijepa. Ima li vode? Ima. Ima. Evo, hoće Behija krave da napoji. A o čemu to vi malo prije buhavitite? Ja sam nešto konačuo, ali nije mi jasno nešto. Ma ja nešto Behiju ružim, bogati beže. A što stalno našu Behiju ružim, najvrednija? Nego sam ja nešto drugo načuo, Begovice. Iduće do odgovor. I znaš da dobro čujem. Nešto su nas, naše dijete, nešto pominjeno to bilo. Ne znam šta to. Ne znam, beže. Tako ti Allaha, reci mi. Nemoj mi kriti. Sada ću ja kada... Kad me zakle, dragim Allahom, ja ću ti kazat. Tako je. Bog ti duša. I tvoja je koji moja. Amin, amin. Naša Fatima. Šta naša Fatima? Ama pošla Aškova. Ma nemoj mi reći. A opet, znaš li s kije? A ni na kraj pa nije. Sa Hasanom svoje imenom. Hasanom?
Jedna mi majka moja. I ja sam se za Behuku. Allahu dragi. Po selu se već plješći i priča, pa pitam Behiju. Eto u čemu ti? Neki dan iza dvijek mi došao damo da me naprosi dijete. Allahu dragi, šta da radim? Allahu dragi, pomozi mi sada ako niješ nikada. Ne znaš Allahu, Beže. Posla vada na njega, ali sad ćemo, djabaj. Sulejmane! O, haja. Šta ima, kako si? Dobre, alhamdulillah. Gora, zbeg nešto, želite? Što? Oh. Ne znam ja s ulje nakem, sutma dol na bunaru bila, još se hija, nek te ona objasni, ona bolje zna. Šta je bilo? Ma ne znam, da li se nešto Beg i Begovica svađali? Pa da, Hasan i Fatima, ne znam. A manje, ali pa znao sam ja, znao sam či. Pa Beg te zove da dođeš dole. Hajmo, sa. Volam Sulemine, šta mi to radi? Ne znam, Beže, ne znam, ništa ne znam. A kako ništa ne znaš? Ništa ne znam. Cijelo selo bruji, ja ne znam. Ja ti ne znaš, pa ko zna? Ništa te nisam dao, sad mi. Evo, Behija dođe, reče da me zoveš. Evo ja pošao, ja ti ništa o tome i ne znaš šta te zovem? Ama ne znam ni što me zoveš. Ama ona je tvoj klipan. U onu moju čer zagledao se. Pa ti znaš kakve su aditi kod nas? Znam, Beže, ja sam njemu to sve objasnio. Malo prije sam naizijetio se toliko, evo ne znam gdje mi je glava. Napao sam ga, sikteriso, rekao mu da to ne mare, da će me glavi to doći. Ne razumije. Suljo, tolike godine si kod mene, ko brata sam te držao. Sve u redu. Da to sve rasinkaš, da više selo ne bruji o tome. Ja sam mu rekao da nema od toga ništa, ali šta ću. To te koštalo i posla i tebi i tvoju familiju. Javi se Janu da te isplati i molim te da to izbrišemo. I nemoj više da čujem, ništa. Allah emanet i nemoj da te vidim više. Jesi čuo? Allah emanet. Šta mi to radi iz čeri, ma šta sjedi bruka u zelu? Ajde sjedi, Beže, nemoj te ne, toga, drago. Ja me glava boli, gdje mi čer moja napravi. Allah, mi dragi, šta je? Misliš, da je meni drago? Ma znam da ti nije drago, Begovice. Gdje će ovo da crti? Možda nije istina, nemoj. Dragi. Nije istina, Fatima. Allah, dragi, Allah. Evo, Beže, čuj, dijete nam kaže. Šta kaže? Nije istina, Beže. Ma kako nije istina, cijelo selo priča? Pa priješći selo, ne mogu nas. Ne može. Allah mi, evo ti ovaj ključ. Zaključaj je. Ja ne mogu lako iši drži. Ne, Beže, ti ću ključe slati to dijete. Ne, Beže, ne moj tako ti Boga. Joj, pa ti imaš šta napravi ako Boga znaš. Šta ću ti sad? Ja babinu prekršit ne smijem, ja te moram zakručit. Kad budeš glada, pukcaj na vrata, ne ja ću ne pukcaj. To si sama napravila. Ako nije istina, pa progovori neku, reci. Nije istina, mati. Čeri Zilha, hoće li to dušo? Hoće, mati, hoće. Aha. E, malo, sine, hajde požuri, ručak kasni. Djeca su gladna. Evo. Hajde malo se izbritaj s time. Evo, bit će. Eto ti kopanak, pošla si. Hajde fino, tu lijepo. Hajde, čeri. Evo. Što to brašno, sine, malo ne pospiš? Nima, mati, brašna. Nima, eto, jedva sam i ovo zahljeba. Otkad tu? Nima, eto, jedva ih zahljeba bilo. Dragi Allah, šta će se, kako će se? Evo i ovo sam navukla zapiti. Dobro, dobro, Zivha, ode da vidim šta ću, moram nešta deverat. Moram naći negdje brašna, fali brašna. Ajde. Odo, hajde, požuri ti ne koliko moraš. Okvara.
Hajde, buđu, djeca, hajde. Boga mi nema zahlade, kako nam šarenka prisuši, nemamo zahlade nikako. Ali eto, šta ima ima. Bog me su lemene vraša, nemamo nikako. Boga mi zahlade, hajde mi. Ti moraš ići rad. Lemene, djeca, valka, moraš se pohod beg. Beg je beg. Ne mere bez posla. A šta će jedna nije bila kad me otjerao? Dječu. Izvad će se tu sve polako. Ti iđi, sino, traži, oprost od njeg, halal. Mora se raditi. Djeca velika, čelja, dvalja, tu i strani. Nema brašna, nema, jedna se pita sastavila. Djec, nema. Sutra već nema. Ma ić ja, babo, negdje raditi. A iba kad je. Hajde ako Bog. Fatima. Evo ti jed Bog nešto. Pa nisi 3 dana nikako. Ne mogu jest. Pa moraš jest malo. Pa moraš. Ne mogu be. Pa moraš, još treba da se razboliš. Pa moja Fatima, pa ne možeš tugovat. Neću da jedim. Šta ću rijeti Begovici? Eto im njihovo bogatstvo. Pitao bi vas za Fatimu, već duže vrijeme ne vidim nigdje. Znate li vi šta o njoj? Ne znam, brate, evo mi po selu radimo, hodamo i po sjelima, ali nigdje nema. Aj, čije je to ona? Ma Begi Begovica je zatvorila u sobu, ona već 3 dana u sobu. Ništa ne jedu, sam plaći. Evo ti jedna jabuka. Daj njoj. Hoću. Od Hajri. Hoću, da ću, ali nije će da jedi. Neću da je od Hajri, sigurno će jedi. Hoću. Hajra, bila sam kod Fatimi. Kaže, ako vidiš Hasana, da mu kažeš da odi na zagon i da ga vidi makar kroz prozor. Hoću. Hajde, kaži mu tu. Hoću sigurno. Hajde. Allah imanec. E moj, ovdje nam ti ne dođe pomoć, nidok ne ti sigurno. Pa trebaš ti mene pomoć kod neki cura. Poveć ti neko. Hasane. Kaži mu, Hasane. Sad smo sjele Behiju. Kaže Behija da je Fatima zaključana u kući i poručila ti je da joj dođeš malo po tenđer. Pa dobro, reci da će doći. Nešto ti meni keveš ovih dana, baš ko da te nešto muči, a kriješ, Boga mi. Barem tako djeliš. Ma ja ne u problemu sam.
No, kakvom problemu bolan se lepi? Onaj moj Kidiso zagledao se u Begovu. Čer, pa ne znam šta da radim. Hasan, ja? Otjerao sam ga, naružio sam ga, ali Boga mi izgleda... Mora. Ajde da mi malo odahnimo. Da se kurušimo koji nas garu. Pa ćemo... Ne znam šta da radim, ne znam, eto. Vela. Pa ne možete sikirati moj sulje, djeca ko djeca. Pa šta ćeš? Ne znam. Ne mogu biti vam. Ti znaš, Bola. Begovski se familije uzimaju, gdje će sirotnja tu, a šta ću on, Kidiso, a i mala je. Izgleda plaho. Zacopala se, ko zna šta li je. Ne moreš i razvojit, pa ne znam šta da radi. Ko djeca moj sur? Nego je nije vrijedno toga da si ti toliko sekira zbog toga. Ako nije moj, ja ne. Kad bi moglo biti hajle? Kad bi moglo biti, ali Boga mi... Slabe si, slabe prilike. Dadeš ti da mi pripali. A ja ne. Ja. Tebe Bog plaho voli. Ili ti mogu išta tu vidjeti? Ja više ne znam. Pravo da ti kažem, to me je dotuklo. Ne znam gdje sam, ne znam. Ne znam suđo šta da ti kažem, a kako Begu na oči, kako mu to... To mi je zbjelo. Kolema je to stvar, Boga mi su uđe zbog. Znam. Ti znaš našeg Bega, kakav? Omo, znam. Boga mi ne. Ja ne znam kako ću on reagovati. Ja ti mogu izaći susli, ja mogu prenijeti to, a Boga mi ne znam nima kako. Ima li načina, ima li šta da se s Begom popriča? Ali bi nešto bitnije. A ne valja ni djecu razvale. Boga mi to je zadnje, to je, ne. To se petlja. Nego ako mogne šta, proturi Bogu. Probat ću to nekako. Pa da ukararimo, da sjednemo. Pa... Probat ću to nekako. Hajde Allah, ti probaj. Allahom ti se kunim, što budi u mojoj moći. Skiraj se ti. Šta što ti gledaš? Evo malo i ja ovako, da vidim ovako sam izgleda da je malo tupa, pa bi trebao ja reći da je malo okuje. Treba će nam ovo, treba će nam. A ja dođem da ti kažem. Potla mala, jesmo ti će obić. Čula da je malo se nešto prirad bolo. Ne da vam je bolo, dragi, ne da vam bolo. Požuri kod njih malo i ponesim šta. Evo. Salami je sviju. Ponijela joj sa ful makar, da nisam pravi. Pa mi odmah haber javi šta je ako bolo da kad dođem. Odo ja mrvim, sam da je ubijem. Hajde, polako. Čula sam ima večera sjelo kod Hajri, pa Bujrum na vrati ako možeš. Povedi Fatimu ako je Beg pusti. Ima je Omihana da Bog da da je Beg pusti, da Bog da. Pa pitaj pa na vrati. Pa pitat ću. Pa vidim ove jesme. O, Begam se što ima. A jes to ti Bog? Pa šuti, nisam dobro nikako. Evo malo čaja došla da uberim, a jedva i obuberim. Pa šta ti je ako Bog? Ma ne znam, nešta me sve ves popalo. Aman, ja, rabu, aman. Nisam nikako dobra, nikako. Evo ti ovaj sapun. Metni u Saharu, nek ti haljne malo miriši. Hoću, hvala, Begovci. Hoću da ti prtokal polijet koji da pojediš. Ma ljuj, ne mogu ona tvoju. Ništa. Sve me nešto stislo. Pa pristavi sebi čaj. Evo, beri malo, evo, beri. Malo nabijem. Sve me nešto. Eto, moja Begovce, nisam dobro nikako. A da si malo do Hečima otišla? Ma joj, ne znam više, ne znam šta bi Murač u meščini, ne znam. Do Hečima si trebala. Trebala bi Arijet Begu. Da Ajanu rekli. Neko sedla konja i kola u prignje. Pa ne mogu sama, ne do Hečima. Mogu. Jedva sam dovukla se i dube, ne mogu nikako. On samo nešta gleda, nešta se gleda. Pa evo malo. Ne do Bog, može zatrebat pa da vidim ona, jo. Tu treba pa da eto, sva znaš. Kada nje vatak? Ja što je odnažeš? Odakle to ti? Pa eno, vidio se ovdje malo jesmo da obiđem. Nije nam jesma dobro. Nije Bogam, nešto je. Hastan. I ja sam se začela da sam je bila kako nešto. Kanal kad sam krenula, vidio mi Hana i Bevija. Pričaju. A ja malo da čujem. Jesu, ja očaku jedan. Hoće sjelo. Kako sjelo?
Ima sjelo kod Hajri. Sjelo? Ja. Pa je mašala, neki budi Hajri. Ama spominju i našu Fatimu, Beša. Što Fatimu, što to će? Pa da pustimo i našu Fatimu, nek ide, Beša. A što ti misliš, ajde, ajde, presjeci, nek ti, nek tvoja bude zadnja, eto, ajde. Ja bi je pustila. Grihota je, Beša. Grihota je. Pa i ja nešto kontam, kažem, 30 godina čega dijete to. Pa jest. Kako god da je Allah dao, mora nam je uzeti. Ne dobi, dragi Allah, Želešanu. Ne dobi, dragi, nek ide. A iće, iće Jajan. Odlično. Ako šta i bude, on će nam kao. Ma, normalno. Ja bi da je pustim, Beš. Ajde, vada, daj, Heber, pusti, reci, neko je babo. Može ići. Da je imene moj babo. Katan će, ne bi ti do mene došao. Nije si i neka. Da joj se... Ajde, polako, hajde, hajde, hajde. Hajde, sabor, sabor. Da igramo prstena. More! Hajde, skidajte priglavke. Što kad nekog smrde priglavke? Ja mislim da je kod Ismeta. Dragi Ismete, pa nisi menio 7 dana. Moguće. Mogu si ih opet zvala, mogu i ja sam, ali ne ja odi. Hajde, Fatima, skidaj taj prsten s ruke, hajde. Nije ti ga Hasan poklonio. Joj, smo li tvoje kad uzmem u ruku. Umrije čovjek, more od njega. Šta si u njima radio? Hajde, Fato, ti prva. Ništa, hajde umijam. Jo, ništa. Šta, hajde Hasan. Boga mi nađe, ja, Fatima. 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 Hasane, što ti? Ja mi trebao u hajatu merde da ne spati slon. Lako ba, Hasane. Neću. Pa gdje si Hasane, otkad sebe nema? Majma me Buna Fatima, babo mi zarobio posao pa nema vremena da dođe. A nisko je drugu zadođe. Pa de Buna ne budala se, toliko smo zajedno svega prošli prebrodili i sada me neka druga. Ma šta ja znam, svaš sam i naupadne. A kad te vidim, sve mogu prostiti. A vidi one begove, Sulejmene moj, vidi je na koncu. Laha, laha podnesla. O, ja, nešto mi kaharlije, ne znam šta je, gledam te jedno, 2-3 dana, neka ti čehra, ne znam šta je u pitanju, ako imaš nešto da mi kažeš, reci, ako je neki problem, slobodno svom begu reci, ti znaš da beg ništa od tebe nije odbio. Što ti god predložio, ti si mi ko brat. Ja se ne razumijem u to, ali tebi kad kažeš ti, ja to sve uradim. Ma nešto bi ti Beža rekao, ali ne znam kako ti to. Pa ja se na tebe ne mogu ne ljuti, ne znam šta da mi kažeš. Vjeruj. Pa ne znam kako ti to rekao, ali sve nešto hoće da mi iz mene da ti kažem, ali... Pa reci, reci ako imaš, reci, neću se ljuti, vjeruj mi, nemoj da se drago, Allaha kunijem. U Allaha se, neću. Beže, nemoj klijeti, ti si pošten čovjek, ali evo ako, ja ti moram reći, znači, ja tebe cijenim i poštujem, skoro mi je bio sulju neka. A znaš Sulejman, ja, Ljivki. Pa ne znam, ta djeca, možda se čuo, eto, naraz, svašta, već se znao, navjelik sam. Načuo sam, moja ja. Načuo sam i plakao sam ko malo djete, mogu tebi ko bratu reći. Pa što? Odmah nisam ništa, nešto mi u meni da pukni, vjeruj mi. Jer ti znaš kako se adeti kod nas? Ma, ti si Ajan, tolike godine znaš šta je. Veže, ja znam adeti, ali kad je ljubav u pitanju, Boga mi...
Mnogo što šta čovjek mora. Baci što kažu za leđa i pogazi. Ljubav je opet najjača. Evo, ala, a ja ne, ja što poslušat, vjerujem. Evo, nikad ti nisam rekao poslušat što, evo šta ti misliš, kako bi ti odradio da si na mom mjestu, evo šta bi ti odradio. Eto, reci mi, hajde. To je malo beže teško pitanje, ali Boga mi, momak je vrijedan. Momak je Hasan je vrijedan, ja sam ga onako posmatrao, vjeruj mi, s kojom smo rodili kompijere gore na Zagorima. Momak je vrijedan, ja ne znam, ono čeljade, baš tako ti što kaže. Ako ti kažeš da je tako, ti kaže Sulejmenu, nek dođe sa Numom, pa ćemo popričat. Možda iz ovoga nešto je biti drago kad to hoćemo. Ja vjerujem da hoćemo. Eto, hajmo, evo akšam je, hajmo, treba džamiju, hajmo, pa ćemo to da govorimo. A si neko ide, Beže? Dede, ješ mi djeto. O, hajde, kjela, mala. Selam aleikum. Selam aleikum. Kako je, Beže? I moj Sulejmane, buru. Buru, Sulejmane. Hajde. Sjeti, buru. Hajde, Sulejmane. E pa, moj Sulejmane, koji je dobro ovako vi da raste kod nas, malo? Moj, Beže, dođe smo rad djece najviše. Hajde, pa da i to čujemo, šta je? Čemu se radi, moj Sulejmane? Ja mislim da je vakat. Ajan ti je pričao, prenio je sve, djeca se vole. Gdje su ono? Imamo kakva rješenja. Moj Beže, običaj je običaj. Jesmo, moram tražiti ruku. Djevojke. Mažala, ne smije da doživio. Povlade to. Pa sad do vas je. Vaš pristanak. Jeste li Kain? Ne znam. Volio bi čuti. A da prvo ti kažem, Sulejmane, ja sam s tvojom Begovicom, sinoć, u Skarvu, ispričali smo se i blizu smo jednog dogovora, dogovorili smo se ako se djeca voli, a čujem od Jana da se voli. Da damo ruku, Begovica kaže, hajde da nam Allah ne uzme u grijehe, da dječju ljubav tu ne prekinemo mi, da mi ne volimo sebe. Hoćemo, daćemo ruku, nek živi. Nije lako priko djeca to priva da dijete, ali... Moj Sulejmane, običaj je običaj. Ti znaš kako je naš kod Begova. Begovka djeca za Begovca. Ali ja ću nastojat i nastojat. Da to sve rasrdamo, ja ću da pristanem kao i moja Begovca. Da se djeca uzmu. Inšallah. A što se tiče Sulejmane, gdje će bit? Biće blizu nas. Toliko smo zaradili, a nećemo sad samo ništa odnijeti u krvi. Napravit ćemo im kuću da lijepo žive, da i kod njih ako voda zapače kod gvornar. Najveća radba za svijetu. Ne sekiraj se, evo ti Hanuma, ti više nećeš biti moj rob, što kažu. Ti si sad biti moj paša, lijep i samo ćeš živjeti u našoj velikoj kući. Ne berte brige, ne berte. I naćeš mi radnike da te zamijenim. Već si u gvornama, ima da uživaš. Mi ćemo hodat i ako Bogu da iduće godine vodim te na hađ, ideš sa mnom, možeš da pođu. Što se mene tiče, sve imaš od mene. Ne sakiraj se može sada. Rekao sam Ajanu da pripremi da to svata bude u okrugu do Stambola se čuje. Ako. Kad je Bego žene uči. Hanuma, kako si? Uj, mamo, sam dobro šćer. Hajde, sjedaj. Evo, mlad poslala malo, te šedi ako možeš. Uj, ostavi tu šćer, ne mogu sad ništa, nisam dobro, ostavi ti tu. Kamo, kako si tamo, kamo, šta ima po selu? Dobro su svi. Kamo, tvoje su dobro? Jesu, svi su dobro, kako si ti? Aj, o, nisam dobro, cura draga, nikako. Vidiš sama, jedva, evo, ne mogu ni maknuti. Uf, sve me stislo. Uf, draga cura. Valjao mi Hana, ide li se kud po sjelima? Pa idemo po sjelima. Vidiš, čeri, draga, traži sreću, nemoj ko ja. Vidi, niko nema da me obiđe sama. Nic sam se udala, nic sam koga tražila. Traži sebi, drago, dijete, sreću, nemoj ko ja. Evo biti sad, bolesna sama, nigdje nikog. Uf.
Ima od Buna Džefa Time i Hajri. Vi ste se valjda pazile. Pazite li se i sad? Pa imam. Hajra je tu. Ovdje smo zajedno. Fatima je malo zabelajsala. Ma šta je Buna ne bila zabelajla? Ma joj, šut. Priđa se sa onim surinim sinom izgleda. A? Ma zime je Buna. Ma znaš, onaj surin sin. Zatvorili su je bili u kuću. 3 dana nije izlazla, nije ništa jela. Biće Buna sa njim. Ne bi ona mogla sa njim. Kako? Kako daju? Ne znam, da li je to ljubav, šta je. Pustili su je sada u džaba. Ne bi smjeli oni, ne bi trebao dozvoliti begovca. Ne znam šta je. Esma, eto ja bi sad išla kući. Ako ti šta bude trebalo, kaži. Hajde ti, šćeri, da te ne bi ružili, ne treba meni ništa. Hajde ti, dragu. U Mihajla, šćeri. Kaže, bi li ti meni mogla bega i sulju zumiti? Mogu, jesno. Hajde, draga šćeri, ako ti nije zahmet, zoni mi sulju i bega. Evo, odmah. Hajde. Vela, havle, vela, kurac. Što će je suzi, bega? Kaka ti ča, ti ja, baca se mu nuriši, jel di? Salam aleikum, dobro. Aleikum, selam, kako se sad tebi? Dobro. Kako je to ti? Evo, sad idemo, desmi. Šta joj? Nije Esma dobro nikako. Jel, Boga mi, kada je plaka? Rekla je nama da dođete, dobro. Eto, vidiš, sigurno hala. Šta je bi moj sremeni? Ne znam, ja ništa hajmo ne znam, kako je rekla. Hajmo bez nadja, lah, manas, salame, lah, manas. Hajmo bez tebi, ne balja. Šta ne balja? Reća se razvolila. Čega moj sremeni? Ma da će dragi Allah da pogleda je, nije ona ništa Bogu svila. Toliko je se vrata nanijela, dobroga i sad će da bi, ha? Selam aleikum. Aleikum selam, hajde, sjedajte. Šta je, draga moja, šta hajde, vi, sjedajte, šta vi sjedajte, tu? Sjedajte, ma šuti, ne znam ja sama, sjedajte. Uf. Šta je moja Esma? Ma šuti, dragi Sulejmene, šuti. Zvala sam vas da se halalimo. I da mi halalite. Zbog čega? Moja je, šta bi... Čula sam da je u vas svadba, ali jest, to ne bi trebalo biti. A što? Zato što je ono dijete tvoje. Nije tvoje dijete. Šta je, Esma? Ja sam ono dijete Begovci dala. Nije ona tvoja šći. Otkud, Esma? Nije. Meni bila žao Begovci, nije ono vaše dijete. Nek mi ovo, dragi, oprosti. Ne možeš. Ali ja ne možeš živu. Dani. Majko, mila, šta uradim? Hajde, beže, dođi sebi. Hajde. Hajde, Sulejmene. Hajde, ti je bilo. Ne, Sulejmene, sjedi, Petri. Hoću da čujem svaku riječ da čujem. Hajde, Esma, Hanma, pričaj, bolje mi je. Nek mi dragi Allah oprosti, a i vi. Idemo. Tvoja je Zilka rodila 2. Ja. Rodila je sina i kćerku. Ti si bio u Bega radio. Meni je puna kapa bila, ja sam dijete uzijela i Begovici odnijela. Ne zna ni ona da je njena, beže dragi i Begovica izgubila dijete. Imala je kritičnu trudnoću, otišao je dijete i bilo mi je žao. Ja sam morala odnijeti. Ne zna ni Begovica da sam ja dala, samo ja znam i dragi Allah, nek mi oprosti, a i vi ako morete, a to raskopajte. Nemojte, ne dajte, dragi Bože, da se to uzme djeca, ne dajte, raskopajte kako znate. Dragi Bože, šta sam dodala? Nije Begovica kriva ništa, a nije ni tvoja Hanuma. Ja sam kriva, nije ni ona znala da su dvoje. Sina sam ostavila, a šćer sam dodnila. Dragi Allah, prosti. Beže, dragi, raskopaj tu, ne daj da se uzme. Oni su brati sestri. Kaj teže mora se to raskopati. Dragi Bože, prosti. Šta? Moja Esma. Hajde Sulejmene. Ja ti moram halaliti, ali ovo se raskopat mora. Raskopajte to blago vremenom dok nije se uzijeli. Krivota je, brat i sestra, ne smiju. Allah, što se mene tiče. Beže, oprostiti. Halali, oprosti, šta možeš. Beže, ovo se mora. Ne znam, Begovice, nemoj ni nju kriviti. Ona je dijete našla pred kuću. Da sam ostavila, nisam se ukazivala. Amanjare. Dragi Bože. Niti dragi Allah,
Alani. A što tiče mene? Uprosti, Beže, uprosti. Ne odnaš da odgažem. Halali, ako možeš, uprosti, reći ti. Halala sam, Esma. Staču. Sad mi je lakše, nema mi drugi, Beže. Nema mi drugi, moja Esma. Ti, Beže, kući to raskopa i ti su lejne. A šta da si, Allah, dragi, Bože, uprosti. Hajde. Eto, Allah, imane. Hajmo, Beže, šta ćeš? Moramo to. Ajane, pohiti, pohiti, begu nije dobro, pozelo mu. Hajde, brzo, brzo. O, sine, ispete, vidjeli ja Ajana bogat. Evo ga, ubaš. Pa je li? Ja. Ajane, hajde, sine, povuci kola. Seće, seće, Ajane. Hajde, pohiti, pohiti. Ajane, pohiti, brzo, brzo. Hajde. Begu nije dobro, hajde, ne znam šta je. Hajmo, hajmo, idi, idi, hajde, hajde. Hajde, polako, sude, izmete ti pas kora da ne krije. Polako, sude ga, polako. Šta bi, volam, Bežeško, Bože. Ama, ne znam, ne znam, ne znam, ništa ne znam. Zadamo noge, malo. Isto. Samo bi, Bože. Ama, ne znam. Ruka, ruka. Vela, ruka, vela. Begonce! Jel je skuđo prekrske? O, begonce! Begonce! Bevija! Dajte vamo! Šta je, Aljane, ako Boga znadeš? Šta je? A man ja radi šta mu je? Pa begu nije dobra nikako. Beže, Beže, ma šta je bilo, gdje je to? Ne znam, još ulje, pitan je nikako. Ja, ovo je Sulemene, šta je, gdje je? Ama kod Esme je bili, ona nas pozvala da se halali. Oh, majko, ruka, rođena. Bruka, Begovice, bruka. Ma kakva nema. Bruka, Sulemene? Bruka, bruka. Beže, Behija, daj mi vode. Bona, donesi mi vode, da ga malo umri. Hajde, Behija, hajde. Behija, daj mi vode. Beže, Beže. Aman, jarad. Sad ćemo, lećimo. Lećimo ga treba. Beže, podigni se ga, bulj. Podigni. Ama, Beže, Beže, Beže. Čuješ li me? Jel ono Aja? Ima da li? Hajde vidimo šta je. Hoću da kaže nešto. Nijel ko pohiti nekakav je Bela gore bio. Ja ragu me star prla vidim ovog Sulje gore. Šta li je sad? Hvala, po šta ti je? Ma ništa, šćeri, ne pripadaj se ti, ništa. Ništa. Ništa, Beže, evo, evo, progledu, babo, progledu. Beže. Evo Fatima beže ovdje. Beže. Beže. Evo Fatima. Beže. Beže. Beže, ma ne pripadaj nas tako Boga, znaš. Aman, ja. Kaži šta je. Hoće nešto da kaže, Sulejmene. Ajde, ajde. Begović. Kaži me. I šta uradi? Ma šta sam uradila tako, Boga me? Neš mi njedu. Ma šta sam uradila tako, Boga me? Ima šta sam uradila? Sulemene, kada mi ti, šta je Esma rekla, šta je? Yes. Rekla je, moje yes. Dijete je kod tebe. Yes. Ja šta? Yes. Ja šta? Rekla je. Ma nije, Sulemene, nije ako yes. Boga znaš. Ma šta je Esma? Yes, Allah je rekla. Kada mi? Da je moje dijete kod tebe. Ma kako, Sulemene, Dina ti imana, kako? Naše dijete? Esma mi je sve rekla, svoju istinu rekla. Ma šta mi govoriš? Je zvala nas da se halalimo i šta sam mogao? Otkud, kako, dragi, a Dina je naša čer. Šta je bilo, Begovica? Ma šta će biti, Esma? Esma je rekla svoju. Kazuj, Beže, šta je rekao? Kazuj, Beže, šta je rekao?
Beže. Govori, Begovice. Kazat ću ti, Beže. Kazat ću. Slušaj me dobro. Kad si otišao na hač, ostala sam Lozića. Ali nisam donijela do vremena. Jednog dana, ah, ne obradovu, pred vratima nađu dijete, mislila sam da je neke cure, da joj obraz pokrijem, a i tebe obraz nije. Ništa nisam kriva. Allaha mi Đelešanu, nisam Beže, nisam Sulemene, tako mi Boga znala, da je Fatima vas. Bolan, Suljo. E, sine Bože. Ništa baba ne more govoriti. Esma nas je zovnula da se halavi. I sve nam ispriča. Ti, Zivko, kad si se porodila. Ja. Rodila si muško djeti obradom. Ali si odmah posle toga unesio spara. Tako kaže Esma. I drugo djete kad si donijela na svijet. Ona ga je uzela i odnijela Pekovicu. Pred vrata. E, tako ti je to bilo. Zivko, tu sam, nisam kriva. Fatima. Fatima. Yes, yes. Ne diraj se me. Fatima si. Dani. Čer. Dani. Fatima. Čerina. Vrati se, Fatima. Beže, šta ti je? Beže? Begovica, evo. Ustam glavu. Ma nije. Sulemene, nije. Živ je, živ. Ma nije, bolan Sulemene, nije. Nije. Ma je, Begovice. Nije. Gotovo. Ma nije. Gotovo. Ma nije, Sulemene. Beg. Beg. A nije, nemojte me pripadat, nije. A ja, Beže. Sve? Nije. Ma nije, ne, nije. Ma prosti. Beže, ja, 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 Begojte, begojte. Begojte. Jesi li dobro, Begović? Begojte, jesu dobro. Ja, šta još? Ne znam. Ali dobro. Begovice. Pa ti ima, šta ti je? Ovo je Hasane, na ono istinu. Šta bo ona ti ima? Dole na raskršu. Babo, iziši. Govori, jesmo ja ti brat i sestra. Ne mora to, Fatima, biti istina. Hoće da nas rastavi, to nije istina. Jeste istina. I tvoj babo je potvrdio. A u stvari, i mor. Kako, Fatima, da te nakon toliko vremena zovem sestrom? Ala, ala mi, sestra. Nemoj plakat. Moram, sestru, i ti nam zemlja propakala. Sestro, dobro, sestro. Fatima. Ustani, Fatima. Ustani, sestro. Sestro. Sestro, ustani, sestro. Sestro. Thank you.
alba, zora, bezmanući. Jer ni idu rođanju, otvori mi dušo penže, da ne na kapiju.